Još jedna zahtevna grejna sezona navela je građane Srbije da se opredele po njihovom mišljenju za isplativiji način grejanja. Kako bi zagrejali svoje kuće tokom ovih zimskih dana, mnogi se opredeljuju za ugalj, koji pored svoje efikasnosti povlači za sobom i određene mane. Mi se grejemo ovde na ugalj i na elektrokotao, prosto nekako tako nam je lakše, to je već stvar navike iz prostog razloga što je tu jedno dvorište, dve kuće i nekako se najbrže i na jeftini način zagreje sve. To naravno ima svojih prednosti i mana. Taj ugalj dok se donese iz podruma, to je jedan, mislim, prljaviji posao. Onda mora da se radi to jedno tri puta u toku dana. Možda za neke ugalj predstavlja siguran i dobro ispitan način grejanja, ali budućnost se može ogledati i u korišćenju ne tako poznatog sistema grejanja kao što je korišćenje peleta. Čini se da kada je reč o ovom proizvodu dobijenom iz biomase, javnost još uvek nije na adekvatan način upoznata sa tim. Da, čula sam za sistem grejanja na pelete, ali nemam preterano informacije o tome, mislim da nije baš najbolje objašnjeno šta i kako i smatram da je to ipak na neki način skuplji način i više mi odgovara ugalj. O čemu je zapravo reč? Kako bismo se bolje upoznali sa karakteristikama ovog proizvoda, zakoračili smo u prostorije kompanije Bioenergy, lidera u proizvodnji peleta na domaćem tržištu i sa nadležnim ljudima detaljnije popričali. Proizvodnja peleta pre svega zasniva se na sušenju bukove mase, na mlevenju i na presovanju. Samim tim dobija se proizvod koji je bez vlage, sa malim veoma procentom vlage i važno je to da je gustina, odnosno celulozna masa veća, dvostruko veća nego kod drugih goriva. Pelet u sebi, ovaj koji mi proizvodimo, sadrži 7% vlage, sadrži pepela do 1%, sadrži energetsku vrednost 18,7 megadžula po kilogramu, što spada u jako, jako efikasne energente. Peleti se koriste samo u okviru specijaliziranih peći, koje se mogu kupiti po ceni od 1000 evra, dok cena jedne tone peleta u toku zimske sezone iznosi 160 evra, u odnosu na cenu uglja od oko 200 evra. U firmi Bioenergy kažu da je pelet gorivo dostupno svima. Apsolutno smatram da je pristupačno, to pokazuje i trend potrošnje peleta. U prošloj godini imali smo recimo prodaju na naše tržište nekde oko 3000 tona, već u ovoj godini znatno se povećava tražnja. Glavne prednosti ovog goriva su mogućnost da se koristi kao tečno, pa nije potrebno da se kao kod uglja na svakih par sati ponovo loži. Iskorišćenost peleta je preko 95%, dok je uglja najviše 70%. Međutim, najbitnija je ekonomska isplativost dobijanja toplotne energije, koja je 2 do 6 puta jeftinija u odnosu na onu koja se dobije iz fosilnih goriva. I pored naglašenih prednosti, upotreba peleta nije velika. Svoje mišljenje podelio je sa nama i profesor Mašinskog fakulteta Aleksandar Jovović. Osnovni problem korišćenja peleta je relativno visoka cena peći za korišćenje, što je naravno u Srbiji značajan problem. Srbija trenutno poteže pionirske korake u pravcu korišćenja i ulaganja u razvoj biomase i grejanja na pelete. Radoznalost naših građana za upoznavanjem ovog sistema grejanja je prisutna, ali to i dalje ne menja tradicionalne načine grejanja. Kada dođe zima, najvažnije je da u stanu bude toplo. Po rečima stručnjaka, pelet je čistiji i zdraviji način grejanja. Ali građani Srbije se i dalje opredeljuju za jeftiniju varijantu, ugalj ili drva.